Valjevski vodovod obaveštava sve potrošače na području Kamenice da je došlo do poremećaja u kvalitetu sirove vode i da ista nije za piće. Poremećaj u fizičko-hemijskoj ispravnosti sirove vode je očekivan u periodu od kraja leta i s početka jeseni, te se potrošači obaveštavaju da u pomenutom periodu ne koriste vodu za piće. Oni će blagovremeno biti obavešteni o prestanku važenja ovog obaveštenja i mogućnosti korištenja vode za piće, stoji u saopštenju vodovoda.